Dakle, čini mi se da je vaš stand privukao najveću pažnju na ovom bazaru. U čemu je tajna? Pa ja mislim zato što imamo dosta proizvoda od mangulice i konjskih proizvoda. I to narod ovako prilično privlači. To bi onako istakao, mada imamo i redovnih svinja prerađenih. Kako bi ocenili ovu godinu, godinu za nama? Kako vam se čini da je sve to izgledalo? Za privrednike je svaka godina prilično teška, ali ova godina je utoliko teže bila zato što su manifestacije bile zabranjene. Evo, to je tek sad malo počelo, a inače mi to godinama radimo i bavimo se time i ocenio bih da je to dobra prodaja, narod voli te tradicionalne proizvode, pa se nadam da će to sad u idućoj godini krenuti. Tako je, nadamo se da će prosto krenuti život. Nekako je život stao, a da, bez obzira šta se dešava, život ne može da stoji. Da li se vama čini da postoji zapravo to tržište, je li tako, za te tradicionalne proizvode? Kako da ne, pa to narod voli. Mi smo, kako da kažem, u duši seljaci, potičemo sa sela i to narod voli, domaće stvari. Verovatno nama taj ukus najviše i prija negde kad... Ja mislim da. Pogotovo što... cene prilično to što smo mi sa Fruške gore, proizvodi su baš sa Fruške gore i pušnice su gore na 500 metara visine i to im onako baš daje neku posebnu aromu. Tako je, i kažu da je generalno meso od mangulice zdravije, je li tako? To su nam prvo rekli kad smo rekli da ćemo pričati, sada kaže pitajte ih za mangulice. Da, zdravije je, svi lekari to preporučuju zato što nema kolesterola. To preporučuju i preporučuju... Ako mogu da istakne konjsko meso, kaže da je dosta jako dobro, čak se šale da zamenjuje Viagru, toliko je hladno. Daje potrebnu snagu, je li tako? Kažu da je jako dobro i za decu, je li tako? Da, odlično je za krv, za jačanje krvi, da, anemiju i tako. Dakle, sem ovde, naravno, na bazaru, gde ljudi mogu da nađu vaše proizvode? U Irigu. U Irigu ima na ovim našim papirima reklama, mi to šaljemo i brzom poštom, tako da... Može da se nađe, a tamo imamo na glavnom putu, na krivini, imamo našu veliku mesnicu i mogu da kupe sve te proizvode. Znači, kad krenete za Novi Sad i Šapca, taman stanete. Na glavnom putu u centru Iriga. E, odlično. Hvala vam mnogo i srećni praznici. Hvala lepo i vašoj televiziji i vašim građanima. Sve najbolje.